A reci mi, je li ti žao što ne znaš čitati i pisati? Ha jes mi žao, dečko. Hmm? Ja imam ovaj motel, ja ništa ne znam na njemu pročitati. Ništa. Samo gledam slike, etat. Ne znaš šta piše? Ne znam. Pa ne znam. Koliko imaš godina? 70. godišće. 54. godina je meni. Hoć. Hej. Treba se sad 3. aprila u kosti. Samo jedna? Samo jedna. Evo šta li napravio, ali eto sam nju imao. Pa kako si nabavio kozu ili ti je neko dao? Evo sam ja dobio od rođe, jare. Aha. I odranio se. A to je jarac, ja. Pa ne, koza, treba se sad jart. Treba se sad jart, ja. 3. aprila treba se jart. Pa imaš li gdje čuvat? Mogu bi više? Imam ja ovdje gdje čuvat, što stiče do kule mogu ići. Jel? Maširine. Ti znaš must, jel de? No. Ko će sir pravit? Ja, je žena. Žena kad ovdje, jel ja zasadim tu, nije imen problem ni tu. Sve znaš? Ma no, stiče i bavio se tim. Ja, ali mogao bi ti uštali držat više? Koliko bi moglo ovdje stati to kuza? Moglo bi 10-ak, 30, najmanje. Jel? Ima štala je 5-6 široka. Eto. Hajde ti nju vrati. Ne smije mi pušća, to će se zaigrat, a stvarno da mi se ne izjelo. Ja. Ja sam povatko Šmirale, ovdje sam doselio, ima već 15. godina, kako sam ovdje. Mm-hmm. I živim tu, eto, ja i žena smo radili kod moga Julijana, Lovčevća, i tu, eto, nešto smo kredita digli, nešto smo imali neku kravu, prodali kravu, tako da smo isplaćivali, onda vraćali rate te od življe, eto. Kod Julijana što smo zarađivali ovako od Nemce, od toga smo i živili i tako vraćali. Evo on mi je pomogao za ovu štalu. Ja imao kravu, imao meni viće, imao nešto koza, imao meni viće, hajde ti kaže, pravi štalu, nemam ja rekao mogućnosti to Julijana, hajde pomoćemo ti, ja ti naći, ima istore i sve to i tako. I tako to i bilo. Da je on meni pomogao tu, više on donirao to materijala, nešto sam ja. Ali ja nisam imao sastava to. Šupu, imao jednu šup, u šupi držao. A jesi ikad igdje radio? Jesam ovo privatno radio, ali nisam u državnom preduzeću. A jel ti se vodio staž, imaš kakvu penziju? Nema. Ha? Nema. Nema, eto živi ovako žena što zaradi sad. Ona radi kod dok Šakća, evo možeš biti slik. Ja? Pa dobro, ne treba. Šta radi? Čumur. Pakuju i... Briket, eto. Žena radi, ti sjediš kod kuće. E, tači, mora. Mora, tako radili smo oboje. Ja sam ono se razvolio, ja nisam mogao dalje. Povraćanje i tamo, vamo i... Šta je u bolnicu, kad rekli mi doktore, vadio ja nalaze, rekli doktor da imam tumor. Jedan svi nalaze u kući imam. Aha, Da imam tumor na žudaca, pošto sam ja jedno imao tu operaciju, možeš vidjeti. Mm-hmm. Ima vidiš. Ja? Evo. I eto tako, sve to, evo. Mm-hmm. I tako da to deveram, eto, malo koće, žena ode zaradi, nema na nikakvu primanja. Pa znaš li šta spremit, kako se boriš ti? A eto, znam ovakvu gras kuhat i to, a kad žena doje skuha pitu i... Ali čuli smo da si ti imao vrlo teško djetinjstvo. Jesmo. Ajde malo, kaže nam, o čemu je riječ? Otac malo provocirao, pio, bolio, voda udaru, mater ubio, odbio bubrege. U 41. godini umrla. Od udaraca? Ja. A čuli smo da je i tebe udaro? A jest i mene, jest. Jest gunju i mene, pa znao sam ispod noža letiti. On gunja. Napije se, onda nož uzmije, će tebe zakoljeći.
Ali kažu da te jednom toliko istukao da nisi, da si zaboravio i čitati pismo. Jesam. Je li moguće to? Jes, tu, kad sam zapalio, čuval ja i ova sestra mi srednja, čuval mi ovce. I bila je ono hladno i zajtra, dok budem u školu. I ja zapalio, ono, slišće sabiru i zapalio ja i ovako bila jedna živica. Uhvatila živica i ova mu je se, neko je njemu kazao da je onda on doletio, onda je pošao udarat. I sve udarao ovdje šćapu, sve ima jakije, sve kud me udarao. Po glave? Ja, onda sad sam ja krva bio, sad sam ja bio modar. Kad mene mati rahmetli vidjela, onda je ona se zanila. Tuku. Pa što, jesi li zaboravio? Čitati. Jesam, ne znam ja čitat, pisat, što tiče toga sad se zna. Pa jesi li znao neko? Jesam znao sve, Srećko, u trećem razredu to je bilo i od tada ja više ni znam čitat, pisat. Eto. Od ti udarac? Ja. Jel u glavo je me tuko, plaho. Pa jel dolazila policija? Pa nije. Nije niko. Socijalni rad? Jest, jednom ja dovolj, da kasnije ja dovolj. On se opro opet opravdu i šta ja imam traštu. I vidim ja ovdje brat Šalo, mi smo držali te ovce u zajednici, ja i braća. I onda mi smo išli dole na zimnu po Orašu, Šamac, Odjak. I tako da smo, ja sam to vidim ja od nju brat Šalo, ne mogu ja to izdržati. Ja sam svoje nešto rasprodao. I to tako. Da sam imao nešto ovaca, jedno 50-ak. I vidim ja nemam ja dito po tuđim kućama, 2 godine sam ja bio na Vukvama. Vidim ja od njoj brao šalu, ja sam oću od njega. Gdjeko što sam bio Srećko, ja daći i zaradim tu platu. Čuvaju te ovce i tako. On dojde digni. Tvoj otac? Ja. Reci mi onaj, šta ovdje sije? Šta? Krompir, luk. Gra, malo tikava, ona mu već suvu, eto, kobr, taj posijem i tako. Ovo da posijem. Pa znači proizvedete sebi hranu, jel? Pa nešto proizvedem, glavno sijem uvijek. Nisam nikada, nismo posijali, ja i žena to posijela. Jel? Za sebe, graha, luka, krumpira. Šta ima, eto, malo koji kurs, pečenjak da ima i tako. A šta tebe najviše muči pa ne možeš recimo negdje u firmu otići? Ne, ne, ja sam bio poslao sa ženom raditi, ali malo muči me povraćanje. I dovedim povraćanje, napinjanje, napinje me stomak, onda ne mogu i gotovo. Dobro, ti si jedan od rijetkih za kojeg žena radi, jel? Ja, radi, šta bi, i tako to. Evo vidiš. Šta će ovdje biti od kultura? Grah, krompir, eto, i ovako krompir, malo koja tikva i tako da imaš, eto. Ovako salate i tako šta, sve još posije, malo motkaša, malo onoga, eto. A reci mi, jel ti žao što ne znaš čitati i pisati? Pa jes mi žao, Srećko. Ja imam ovaj motel, ja ništa ne znam na njemu pročitati, ništa. Samo gledam slike, eto. Ne znaš šta piše? Ne znam. Koliko imaš godina? 70. godišće. 54. godina je mene. Sve su to posljedice znači? Sve. Udaranje? Sve. Pa znaš li još koga tvojih godina iz tog vremena da ne zna čitati i pisat? Nema to. To je redak. Nema? Nema. Imam vrata još jednog proca i oni išli u tu defektnu školu. I tako. A ja imam jednog ovca čuva. I tako. Pa kako nisi dalje u školu išao? Nisam, eto, šta ja nisam imao mogućnost, on me spisao, onda je nasavira tuđi ovaca i čuvaj. Pa koliko si godina čuo ovce? Pa čuo sam mali nogu, kaže, eto sve dok nisam otišao od njega. Pa kako si onaj shvatio da si zaboravio čitati? Jesam, eto ne mogu ja zapamati slovo, jer moram se potpisat. Ali da znam dalje čitati, pisati, ja to ne znam.
A jel misliš da je to posljedica od udaraca? Ja šta? Jest. Ja sam u treći razred znao fino čitati i pisati, ali to je posljedica od udaraca. Pa šta ti mati u to? Pa šta će? Pala u nas jest. Kad je bio volio popiti i... Alkohol? Maja, pio, ali... Pa što ga istrpao, još bi on živio, onda... To ga istrpalo. Prostata otišla, dobio rak na prostate. Pa u kojoj godini umro? On je 43. bio, ima 7-8 godina. 8 godina. Pa jesi ti otišao tad od njega već? Jesam, i ovdje ja već bio. Kad je on umro. Pa kako si se oženio, kako si našao ženu? Znaš kako, Sečko, ja sam živio kod onoga... Memća, Omera, znaš, navukav. E, kod njeg sam ja onda živio. I tako on, ja držao nešto hajvana. Ubavio se ti. Momak bio? Ma ja. I živio u onoj prvoj kući, ako znaš, gdje je ona zadnja kuća navukava, Nurso, onaj, što je bio polcajac. I u njegovoj kući sam godin dana živio, godin dana u Jesni, Pašinu, sam živio tu. I on meni kaže, ovaj Omer žena mu, hajde ti, kaže onaj Mirale, me žene se ne vrati tako sam sebi spremati i ta hajvan držat, to ti je malo teži, znaš. I tako ovaj, hajde, ja ovdje budu i mi, u mene otac davao mi ovce ovom jednoj ženi čovjek udu. Ja tako kažem, rekao, ja se ženio, rekao, kaže ona meni, ima, kaže, u višnjom, ali ima, kaže, ona dijete. Hojde, ja nisam nikad pomislio na to da se ženim. Taj ću nepismen čovjek, kud. I tako, hajde, odem ja, ona mene uputi, ja odem u višnjom. Na adresu? Ja. Aha. I odem ja onaj kući. Kad ova moja supruga kaže, nisam ja za tebe, kaže, ti si momak, kaže, ja imam dijete, sve rekao, znam, rekao te. Aha. Ali eto, kajem ti, ona, ja mene ona vrati s vrata i njena mati, kaže, sinko, kaže, onaj, ja ću kaj u Njemačku, čer ima tamo, svastika ima tamo, koliko ti rekao bit, kaže, 3 mjeseca, rekao, kad sam čekao do sad, čekat ću ja 3 mjeseca. Aha. Ako je ona za se udat. I tako, hajde, ja njoj kajem rekao, kaže, nemoj ti dolaziti, ja samo jednom oću i tad došao prvi put, još jednom i treći put je dovu. Ona imala crcu, udala je se crcu. E, kad... Ali nisam se ni malo pokajao, Srećko. Radnik je, borac je, veliki je borac, umrežena. Da nije, ja ne mogu živjeti. Ne bi ja ovo ništa ni imao, eto. Pa jesu li te tvoje bolesti, boljke, sve iz djetinjstva kad si bio? Pa jest, Srećko, i za ovcama, i za svašta. I... Pa gdje si sve čuvao ovce? Nijema da i nisam. Bio sam i u Orašu, Šamcu, Odjaku, Krajina. Ugri sam ja bio, kaže, obisio sam vlašć koliki je dugi i širok. A jesi li noćivo pored ovaca? Pa jesam, po šatorom noćivo i svašta tu. Prozebo? Ma ješta sam. Ali eto, kajem, imam jednu kozu ovdje. Daj mi još, kajem ti, bar 2-3 koze da imam. Pa možete li vi, evo, živjeti od žene plaće? Mora se nekako ispred, taj ima 1000 maraka, ne mere ni. Mora biti za hranu i tu. Eto ovako, dok je malo bila na učinku, ali nema više ni učinka. Mogu smo nekako, malo je bolja plata bila. Rale me, imaš ti komšija ovdje? Ne, ima gore, vam gore. Pa ima jedna dana, ima jedan seno, tu je sve. Nas troje. Pa. Ovdje ima više vikendica. Ovo je ko vikend naselje? Ja. Pa jel ti dosadno, samoća, ideš li u selo? Pa, i vode kad ima ova dana, ima i te čovjek, jer je tu i sam. Ovo samo žena u Švicarsku, a
pošla čerke, a on je tu i sam, pa ovako, nekad on meni ujde, nekad ja odem njemu i tako. Mato jedan. Ja, ja, ja. Milošići. A nema, slabo ima, eto, ovaj... Pa gdje su ljudi? Ovdje je bilo, zapravo kada je srpsko naselje. Uh-huh. I to je sve u ratu otišlo. Niko se nije vratio. Bio, eto, vratio se Slavo i jedan Adam po kujni. I jedna jefa, eto, oni su... Pa jesu li prodali vikendice, šta je? Ima, eto, nije nijedna. Jeste ovo bila muslimanska, ali prodata je ona. Hrvat, jedan uzo, jedan Mirko uzo iz Ence, ali to i on je umro. A kako vi zimi, imate li prohodnost puta i to? Ima traktor, dojde neko ovako dadni pa progrne. Ja ako nema, ide svješke, drze, sve bito. Nemaš ni auta, nemaš ni bicikla, ništa? Ništa. A šta pješci? Ne znam ja voziti ni bicikla, ni ništa. Nikad ja nisam to vozio. Ni bicikla nema? Nikad. A dragi Mirale... Nisam, Boga, da prava, kaj ste svijeti? Dobro, zato znaš sve u ovcama, jel? Pa dobro, to znam, jo, ja sam se bavio tim, od malih nogu, Petko i... Jesi li im čistio papke? Jesam, i to sve. Znaš sve? Da, držao sam ja to, ali nisam onda imao usluba, ja te držim, ja sam to raskopo, znači on bio razibu i prodao. Pa koliko si kuća promijenuo ti stav? Ovo je mene četvrta kuća. Jel? Jeste. Ja sam živio 2 godine na Bukama. Uh-huh. E, zbukava, odem kod Ese tamo. E, ti bi ono, žena mogli radili smo i onda nismo ih se mogli. Napustimo i on kaže, selta, traži se kuću, tako ti. I kupimo ovdje. 12.000. Pa dobro, nek si se smjestio. Jesam, ja, evo, moram pogledati u kući sve. Nikakav, ne krijem ja ništa. Ovo je bilo u Bokovima, ovo sam nakon radio, evo moraš vidjeti. Pa ne treba, imaš li ti kakvi želja, Miraleme? Ja da ješ koju kozu, pa eto, da imam sebi se bati, i tako. I ovo fasade da bi uradio, ništa meni više ne treba. A žena, koliko ona već radi tu u tom ugljenu? Ima godina i nešto. Gdje je prije radila? Radili smo oboje pošli, kod Rajfa. Čuje? Ne. Ja. Fin je čovjek, za mene nema na problema, nisam imao. Ono se ja razbolio, ja kaj ne mogu ja više. Pošteno. Pošlo povraćat. Maja. I on je meni poslu, doj poplati, doći, rekao, poslo posinu. Pa dobro, neće na njemu krivat, nije. Ne. Košten je čovjek. Meni niko nije ostao dužan, ni meni ni jesam ostao dužan, ni meni jesam platio. Amidžić, ja sam radio i kod njih, nahvala. I ja i žena. Mene žena muda 300 krava, ona je 40 krava za 300 maraka. 40 krava za 300 maraka, ja. Mjesečno? Ja. Pa mala je to plata. Pa džaba je. Sve što nisu mogle muzilice ili nisu dale muzilice, onda je ona izmuzala i u antropiziteta. 40 krava.